Da se vraćamo još jednom epizodu Minecrafta, ja sam Luka Full i danas igramo Build Battle. Danas ćemo da pravimo stvari koje nam daje ovdje u zadatak i da ih ocenjujemo. Šta treba? Sovu da napravim. Brate, kako ja sovu da napravim za 10 minuta, bukvalno. Ja nemam pojma kako ću ovo da napravim, nemam pojma kako će ovo da izgleda. Napravit ćemo verovatno pixel art, pošto sovu da napravim za koliko, 5 minuta, dobro 5 minuta, realno imamo možda malo vremena da napravimo sovu. Samo nemam pojma kako da krenem, odušiju najverovatnije. Obično sam pre telefon palio da bi znao kako šta da napravim, ali ovo sad radim bez telefona, zato će ovo da izgleda mnogo loše, ja treba da upalim telefon. Valjda će ovo biti dobro, ja ne znam šta trenutno radim, ljudi, pa... Koliko je ovo? 1, 3, 4, ok, 1, 2, 3, 4, kažemo tu i tu i tu i ne znam šta radim. Bukvalo ovo sad random pravim, ne znam što sam samo ušao ovako u ovu igru. Ok, imamo taj tu deo, sad da vidimo da li možemo da uradimo ovaj ovdje deo, nešto tako zamišljam fazon da bude, valjda će ovo biti dobro, kako smo krenuli, dobro, imamo još 4 minuta, nego, ja se uvijek uplašim zbog vremena, jer ja mislim da neću imati nikad vremena da završim ovo, pa onda prebrzo napravim, ali sad ćemo imamo da li ćemo, šta? Okej, ne možemo to da stavljamo, možemo onda vunu crnu, da smo bili probali vunu, nismo crnu vunu, okej. To ćemo tako tu, to će biti oči od naše sovice. Mogao sam da je napravim uspravno, ne znam zašto sam napravio na podu, znači ovo je bukvalno prvi put da igram u zadnjih, ne znam, 2 godine, ne znam kada smo zadnji put igrali Build Battle, ljudi, ali znam da smo pre stalno ovo snimali i da smo često pobeđivali, ali sad sam van forme, ljudi, znači ništa nisam pravio ovako, sad da moram. Telefon! Fazon, bukvalno sam... Neku sovu našao na netu, kako sad ovo... Okej, nije loše, nije loše, imamo 2,5 minuta, možemo ovo još malo da doteramo, da izgleda više ko sova. Ovo će biti bukvalno ko logo, imam u glavi onu sovu sa knjige, bukvalno nju pokušavam da napravim, ovo izgleda ko sova. Trebao sam onu spića burazir, ovo baš da izgleda najbolje, Majko mila, ako bi, na primjer, ovo uradili, je bi... Ovo možda bolje ovako izgledalo. E, ovo izgleda dobro, čekaj, to ćemo mi da uradimo, to sam planirao, to sam i htio da uradim. E, ovo izgleda ko sova. Valjda izgleda ko sova, bre. Znate šta ću još samo da uradim? Yellow nam treba nam neka žuta boja. O, obriše ili će nam ostaviti konkret ovaj? Obrisat će, jao džubre, jedno yellow, morat ćemo onda od ovog đavola da napravimo i bukvalno ćemo napraviti Harry Potter, onaj grom, to će nas možda spasiti, možda će reći ljudi, e vidi Harry Potter grom, samo imam knjigu tu negdje, gdje je taj grom? Evo izgleda ko grom, o moj bože, izgleda ko grom. Aha, evo ga, našao sam taj Harry Potter grom, samo je mnogo zezu da se napravi u Minecraftu, možda i čak i ne može. Izgleda delimično ko grom, zar ne, možda ako ga zašiljim ovdje ovako, tu ako ga ovdje uradim, možda bi to... Jep, to možda izgleda bolje, stavit ćemo još jedan grom s ove, u stvari imamo 40 sekundi, ne znam da ću stići da napravim grom. Ostavit ćemo ovo ovako, ovo je Solara, prvi pokušaj bukvalno od kako sam ušao 2 godine nešto da napravio sam pixel art, sad kad gledam izgleda mi više ko medved, realno, ovo nije sova. Ovo je medved, je tako? Nešto jeste, uglavnom! Možda sam mogao ovdje da dodam nešto crno. Trebao sam napravim bre onu sovu s konzerve, nisam trebao ovo da napravim. Aj, vidjet ćemo kako drugi ljudi naprave, ono, sad ćemo vidjeti, ljudi ima naprave 3D modele sove. Ali sad znamo šta treba da radimo, pošto se ja odmah, onako da kažem, malo ukakim kad treba ovo da pravim, pa onda napravim loše, pa ćemo sad imamo... Pa ćemo u sljedećoj rundi u stvari koristiti fond da imamo neku ideju. Ovo izgleda kao neka zanimljiva mala sovica, stavit ćemo to good, pošto je realno bolje od mog. Ima malo 3D-a, vidite ovo. Samo da nema neki youtuber, ako ima youtuber u lobiju on će da pobjedi 100%. Ovo je... Ovo nije sova, my eyes are bleeding! Ovo je trebala da bude sova na drvetu, ali ovo my eyes are bleeding, pošto nema sove, ima drvo, ali nema sove. Čak do sada naša izgleda dobro, nije loše naša uopšte.
Ok, ovo je predobro. Jako je pixel art, ovo je predobro. Dobro ga napravio, ovo su ko male nogice od ove sove. Stavit ćemo amazing za sada, pošto realno ovo sve što smo vidjeli do sada je mnogo loše, a ovo izgleda dobro, jako je pixel art. Ovo nije sova. Ovo je golub. Ovo je golub, ovo nije sova. Stavit ćemo meh, pošto malo izgleda na pticu, ali nije sova. Sovu trebao napraviti, a ne ovo. Ovo je moj, tek sad izgleda loše. Harry Potter! Harry Potter mora izvući. Držat ću ja ovo crveno, vidim, drže ljudi crveno. Ja, ovo je loše. Zašto drži ovaj crveno, marš! Šta je ovo? Okej, ovo ćemo staviti, it's okay. Mislim, izgleda više ko patka ili nešto tako slično. Kokoška neka mala, ne izgleda baš ko sova zbog kljuna, ali stavit ćemo it's okay. I ovo je pobedio taj lik i mi smo... Tu peti, da kažemo, deseti, koji je ovo, šesti, mrš, šesti smo, a ima 12 igrača u lobiju, znači nismo toliko loši, za prvi put, posle 2 godine igranja. O da, i da ne zaboravim ljudi, ako želite nastavak Build Battle, nemoj zaboravite da ostavite veliki like na ovaj klip, i naravno ga komentarišite i da šerate ovaj klip ako hoćete sa vašim drugarima da kažete, e vidi Luka igra Build Battle posle 2 godine. Okej, idemo ljudi, telefon spreman, tu je Google, da vidimo sliku, bar da znamo o čemu pravimo. Sisa, klackalicu, e ti mene zezaš, e ti mene zezaš, kako klackalicu napravim, aj pada mi nešto na pamet, od prilike, to, koja beše može, koja ne može, brate, ne možemo konkret, okej, znači ne možemo konkret, ali valjda možemo terakotu da koristimo, tako da, može terakota, ne sme konkret, znači fazo neki tu, i sad kako, kako sad da ja napravim ovo da izgleda dobro, brate, to je problem, kako sad, ovo da izgleda nekako pod uglom, razumete? Ovo je klackalica, sad, klackalica u Minecraftu je malo teža da se napravi, pošto, kako da vam objasnim, ne može da se stavi pod ugao. Šta je ovdje, tu smo i dva ovdje napravili, okej, ovo izgleda dobro, ovo izgleda dobro, ja ne znam da li ovo izgleda dobro, ovo meni izgleda baš najbolje, ali možda je malo predugačko, možda ako ovo skratimo tu i stavimo ovdje crveno, evo, nije loše, nije loše, čekaj, a ovdje stavimo isto crveno, vidimo kako će ovo da izgleda, aj, zašto ću dodati iron barove, brate, nisam bukvalno gledao Google za ovo, brate, za ovo znam otprilike kako napraviš ovo, kako napraviš klackalicu u Minecraftu, evo moj take, klackalice, da zamenimo pod u, what, šta sam ja tu uradio, ne change ground, okej, to mi treba, set layer, šta je ovo bre, čekaj, stani, nisam ovo hteo da uradim, stani, dobro, promenili smo nekako, mislim da to još uvijek ne izgleda dobro, pošto sad lebdi! O majku ti poljubim, mora da lebdi. Ajde, nek lebdi ovako. Dobro, ovo ne izgleda toliko loše. Realno, šta možemo još da dodamo ovde? Da bi izgledalo više ko klackalica, ne mogu sad ceo park da napravim. Ajde ovako, znate one delove parka gdje ima pesak, to ćemo da napravimo ovde u ćošku. Fazon, stavit ćemo samo ovako čisto pesak tu. Da popunim ovu prazninu, da izgleda ko da ima nešto u ovom parku, ne bude samo neki glup park. Šta možemo još, znaš koji je problem, velika je klackalica, ako napravim veliku klupu moram napravim, a za 2 minuta, ne znam da ja imam toliko vremena, za 2 minuta napravim sad i klupu. Ovo je meni dobro, realno, stavit ćemo aj još neki detalj okolo, da kažemo ovako nešto, da izgleda dobro, mislim, ono, šta znam, valjda će ovo biti dobro. Ne znam kako će sad ovaj ostatak ljudi ovo da napravi, a ova klackalica kida! Znate šta, imam i ovdje jedan čošak samo ovako da odvojim i ovaj čošak ću sa vodom da napunim, ako može, beše, znam da na iPlexu nešto može ili ne može voda, može, okej, ekstra, stavit ćemo još vode ovdje da ima ko neko jezerce pored, razumete? Okej, palo mi još nešto na pamet, palo mi još nešto na pamet. Ako ovo ovdje uradimo i to roknemo, da, imat ćemo ova velika drveća, to, setio sam se ovih velikih drveća, to, imat ćemo da popunimo ovu prazninu ovdje, da izgleda toliko prazno, da izgleda ko neki parkić, pošto želimo da klackalica bude realno u parkiću, pa ćemo mi da stavimo ove drveće da izgleda to lepo, čak ćemo, jao, imamo da roknemo ovu travu ovdje okolo, ekstra, samo što nećemo dobijemo neke cveće ovdje šareno, dobili smo u stvari, okej, imamo to tu,
Izgleda ko park, realno izgleda ko park, ne možemo kažemo da ne izgleda ko park, jer izgleda ko park. Jao, zalagolo mi nešto, samo da mi ne pukne još ovo snimanje pa da razbije mi tastaturu od glavu. Aj, ovdje ćemo dodati još jedno drvce, ono, čisto što da ne, da popunimo tu prazninu. E, ekstra. Klackalica! To je klackalica u šumi! Jedna ogromna klackalica u šumi. Jao, trebao sam dodam armor standove. Što mi to tek sada pada na pamet, čovječe? Na kraju meča meni padaju ovakve stvari na pamet, ja ne mogu da verujem. Build time over, da sad ocenjujemo ljudima. Ja ću biti realan, neću da lupam ko ovi ostali crveno na sve. Isto, htio je da napravi park, šta je napisao ovdje? Show. Show, aha, srce, okej. Okay. Stavit ćemo, it's okay. Nećemo da mu lupimo crveno, park je napravio, i ovo je it's okay, realno, ono, šta da kažem, klackali, ne, to je problem, kako napraviš klackalicu, brate, u Minecraftu, ovo više mi izgleda kao stepenice, kao klackalica, ali ajde, dalje vidimo, isto, it's okay, ovo je sve okay, znaš, ništa posebno, mislim, svi ćemo imati sličan dizajn, pošto kako klackalicu napraviš da bude drugačije u Minecraftu, a da ne potrošiš 2 sata sa redstoneom da izgleda nešto epic. Ovo je već bolje, ovo je good, možda čak i amazing, pošto, u stvari amazing, za sada ovo je najbolje, čak i malo bolje od moje, mislim i bolje, dodao je likušu, ne znam da li to ima veze, ali aj likuša, ovo je meh. Meh, mislim, napravio je klackalicu, nije da mi oči krvare, ali je meh, ništa nije uradio posebno s ovom klackalicom. Meh, mislim, ne izgleda toliko kao klackalica, dodao je baby villager. Zašto villagere nisam stavio? Zašto nisam villagere stavio, brate? To je ono kad ne igrate ovako nešto. Šta? Ovo lik je promašio temu. Zašto mu ljudi daju zeleno? Zašto mu ljudi daju zeleno, ovo nije bro, ne treba bro, treba klackalica. Možda ljudi ne znaju ni šta je siso, brate. Šta se ovdje dešava? Dobro, mislim... A ne, to sam ja! Zašto moje nije prikazalo? Marš! Molim, šutao me sa servera! Da li vi vidite šta se meni dešava dok snimam ovo? Ja ne mogu da verujem! Možda smo mogli da pobjedimo, možda smo mogli da budemo u top, ne znam, 3. Ono je bilo predobro moje, u stvari, mislim, bolje nego onaj ostatak prvi. Samo onaj jedan je imao bolje od moje. Ja ne znam sad koliko će ovaj klip da ispadne, pošto pišao sam ga snimao 25 minuta. Pa, nadam se da će biti 25 minuta, ako ne ispadne 25 minuta, ako ispadne manje, to znajte da je na nekih problema do snimanja, pošto mnogo čudno mi snimanje danas bilo. I nemojte zaboraviti, ako želite nastavak ovih mini igra, nemojte zaboraviti ostavite like i komentar, naravno shareujte ovaj klip sa vašim drugarima da ga podelite. Isto nemojte zaboraviti, pogledajte fullburazeri.com za naš merč uskoro, Lucky Block majice, radimo na njima, možda će malo kasniti, pošto želimo da imamo ekstra print na majici, da bude u fullu. Ništa ljudi, hvala vam puno što ste gledali ovaj klip do kraja i vidimo se u sljedećoj epizodi. Pozić, vozić!